Napokon. Gospodine Milićeviću, ja bih vas zamolio da nam kažete koliko još mi uopšte imamo vremena za ovu raspravu u pojedinostima. Pošto ste ovo sve spojili, pa bismo hteli malo da isparcelišemo, imamo još 13 zakona. Da se ne bi desio onaj skandal kao prošli put, da ste za 4 zakona samo čitali imena podnosilaca amandmana. Ako nije problem, evo ja ću da nastavim o amandmanu, a vi tu izračunajte da bismo mi znali koliko imamo da podelimo, ili imamo važnije zakone u nastavku. E, u pravu si da, ja znam da sam pametan, to je uopšte poznata stvar. E, izvolite vi po amandmanu, izvolite. Pa, hvali me čovek, kako da ga uvredim. Ne mogu da ga uvredim, tvoj zemljak. Zašto smo podneli amandman na član prvi? Zato što sve što se ovim predlogom zakona u članu 1 menja, to već postoji. Znači, to već postoji. Ovaj član se odnosi na definiciju. Znači, svi rizici koji postoje na finansijskom tržištu su već definisani, kreditni, finansijski, robni i tako dalje i tako dalje. Tako da ovo nepotrebno da se menja, ali moramo da kažemo zašto se menja. Menja se onom nemuštom terminologijom, jer ovaj osnovni tekst zakona, pa i ove izmene i dopune, su neuspeli prepis, prevod koji je vrlo loš. Vrlo loš. Ali ni ove izmene neće da naprave neku štetu u Republici Srbiji. Zašto? Zato što ovo tržište gotovo da ne postoji. I odmah da vam skrenem pažnju, ovo nije zakon samo o hartijama od vrednosti, nego o finansijskim instrumentima. Ovde se vežbaju ovi novi naši brokeri, dileri i tako dalje. Računaju da... Vreme, hvala vam. Imamo vremena.